Poštovane kolege ribolovci, iskoristit ću ovu pauzu u toku snimanja emisije da vam se obratim. Kanal Carp Master iz dana u dan raste sve više pratioca, to jest pretplatnika, i osetio sam potrebu da malo pojasnim o suštini i mojoj ideji koju sam imao prilikom pravljenja istog kanala. Na ovom kanalu nećete naučiti kako da postanete svetski šampion u šaranskom ribolovu, jer ni mi sami to nismo, a nije nam to ni cilj. Cilj ovog kanala je da približimo naša iskustva i naše sagledavanje šaranskog ribolova. Da bih vam objasnio kojim sam se idejama nosio pri samom stvaranju kanala i grupa na društvenim mrežama, moram da se vratim par godina unazad. Ja sam 2 godine proveo u fabrici koja se bavi proizvodnjom bojila, to jest mamaca i primame za šaranski ribolov, koja pored svega toga u sklopu ima i istraživački centar koji se bavi proučavanjem samih šarana, njihovim navikama u ishrani, i tu se testiraju neke komponente kako deluju na samu ribu. Tu smo mi kao ribolovci testirali mnoge sisteme i montaže da vidimo, da dobijemo ta neka znanja koja kao ribolovci na vodi ne možemo da dobijemo, jer mi ne možemo da vidimo šta se dešava ispod vode. Pored gospodina Zorana Melega, koji je svoj život posvetio šaranskom ribolovu i samom šaranu, tako je i moja ljubav prema samoj ribi dignuta na jedan još veći nivo, gde sam dobio izuzetno znanje i preneta mi je ta ljubav da kako treba postupiti sa ribom prilikom vađenja, prilikom boravka na suvom, prilikom fotografisanja, da je najbitnije da ta riba neoštećena se vrati u vodu. Za nju je to veliki stres kad je mi upecamo, i da se trudimo da sav taj njen stres svedemo na minimum. Kao i mnogi od vas, ja sam bio član gomilu grupa na društvenim mrežama koje se bave šaranskim ribolovom i postavljao sam tu svoje fotografije ulova. I dešavalo se da posle radnog dana dođem kući iz te atmosfere gde, kažem, je velika briga o samom šaranu, uđem na te neke grupe i onda me zategnu fotografije riba gde se, ne znam, riba drži za škrge, gde se fotografiše u kadi, u kupatilu, ispred zgrade, pa čak i u kafićima za poker aparatima. I to me stvarno iritiralo i nije mi bilo jasno čemu sve to. Nemam, da me pogrešno ne razumete, nemam ništa protiv toga da ribolovac na vodi gde je to dozvoljeno ponese taj ulov kući. Ako je naravno to u meri i ako nije u nekom prekršaju. Nikakav problem s tim nemam, ali ako već želite da imate fotografiju sa tom ribom, fotografišite je tamo gde je to i shodno, znači na vodi gde ste je upecali. Nikada mi nije bio jasan taj moment fotografije ispred zgrade ili na pomenutim lokacijama. To je kao kada bi hokejaš obukao svoju sportsku opremu, poneo štap, kacigu, klizaljke i slikao se na plaži na plus 40. Jednostavno, to nije okruženje za nešto takvo. Ispao bi samo smešan i u najmanju ruku smešan. I to mi je uvek bilo problem i uvek sam pokušavao da ukažem na ta neka, po meni, nekorektna ponašanja prema ribi, ali to nije bio prioritet administratora i samih članova tih grupa. Naravno, bilo je izuzetaka. I dobijao sam na te moje proteste, dobijao sam sledeće objašnjenje: pa grupa ima, ne znam, 30-60 hiljada članova, ne možemo mi svakog da kontrolišemo šta postavlja. Onda sam ja rekao, ok, znači vama je bitno da imate što više članova, a nije, sam sadržaj vam nije toliko bitan. I odlučio sam da ja napravim nešto sasvim drugačije, nešto sasvim suprotno, gde će sadržaj biti bitan, a sam broj članova u drugom planu.
trebao mi je neki upečatljiv naziv koji će sam po sebi već puno toga govoriti. U tom nekom, bukvalno besu dok sam to pravio, to se sve izdešavalo u nekih 15 minuta kada sam ja presekao i rekao sada pravim tu priču, razmišljao sam da stavim catch and release, postoji već i to dosta. Ulovi i pusti takođe. Trebao mi je, kažem, neki upečatljiv i onda mi je pala na pamet ideja koja mi se svidela, Kartmaster, koja sama sve govori. Šaran gospodar, Šaran je taj koji je bitan. Šaran je taj kome je posvećena cela ta naša neka priča ribolovačka. I tako je nastala ta grupa. Na samom startu sam počeo da dobijam poruke podrške, a i dosta pitanja koje su zanimale ribolovce, tako da iz te neke potrebe da ne moram svakom da pišem jedan te isti odgovor na jedno te isto pitanje, nastao je i sam kanal gde smo pomoću tih nekih video poruka pokušali da približimo te neke stvari koje su vas zanimale. I dan danas po jezerima viđam da i pored toga što je samo jezero obezbedilo dušeke, kadice za prihvat ribe, ribolovci i dalje ribe velike od 15-16 kila na rukama vraćaju do same vode. Prilikom oslobađanja od udice neretko se tu napravi veliki ožiljci gde pomoću makaza za koje se koriste prilikom lova i vađenja udica i varalica kod grabljivica koriste za vađenje udice kod šarana. I moj cilj je bio da probam takve neke ribolovce da im predstavim to neko drugo viđenje. I ako samo jednog uspem da privolim na tu neku našu stranu, to je već moj uspeh i to je cilj oko kojeg smo se okupili i zbog kojeg smo i počeli sve ovo da radimo. Šaranski ribolov u poslednjih par godina je u ekspanziji. To mi je izuzetno drago. Ali i pored svega toga javlja mi se dosta mladih ribolovaca koji imaju dilemu i kažu pa ja bih ušao u cel taj hobi i celu tu priču, ali nemam ja 300 evra za mašinicu, 500 evra za štap. Upravo hoćemo da i na takve ribolovce, da kažem, utičemo, jer prvenstveno mi smo skromni ribolovci sa, vidite, skromnim priborima koji su kupljeni na nekim akcijama za par stotina evra i da samim pristupom, mi nismo ribolovci koji dođu na jezero i sednu na mesto koje je tog trenutka slobodno. Ne, mi nekih par dana unapred rezervišemo poziciju, znamo na kojoj ćemo poziciji pecati, znamo tačke na toj poziciji koje su dobre za pecanje, znamo mamac koji je dobar za tu vodu. Znači, napravimo neki plan i probamo da što više utičemo na to da imamo uspešnu tu kampanju. Tako da, slobodno se upustite u taj hobi i taj prelepi sport. Nije bitna skupa oprema. Malo se posvetite, malo se potrudite. Uspećete da ostvarite te ulove koji će vama biti dragi i koje ste vi zacrtali da ostvarite, gde ćete otići sa prijateljima, porodicom na vodu i gde ćete moći da uživate. To je smisao kanala. Znači da probamo da predstavimo to naše razmišljanje o očuvanju ribe, gde treba naša deca, vaša deca i njihova deca da jednog dana zavole taj hobi i da oni mogu da love možda čak istu tu ribu koju smo mi lovili. Što se tiče same emisije koju realizujemo, ona je isto osmišljena tako kao neki produžetak tog kanala i celog našeg rada. Znači, mi smo bukvalno dozvolili kameri da uđe kod nas u boks, da boravi celu kampanju sa nama, da zabeleži sve naše postupke, sve kako radimo, bez zavijanja, bez ikakvih tajni. Znači, da gledaoc može da vidi zapravo iskreno ono šta mi radimo. Znači, da li postoji bolji od nas? Pa naravno. Da li postoje lošiji od nas? Verovatno. Tako da, ni jednog momenta nećemo da kažemo da smo, ne znam, mi najbolji ili da treba da radite kao što mi radimo. Ne, nego jednostavno da vam pokažemo
naš ugao, kako mi to radimo i kakve rezultate beležimo. A na vama je da odlučite da li ćete da poslušate neke naše savete ili nećete. Ekipa mi signalizira da treba da prihranimo poziciju i da nastavimo sa snimanjem emisije, tako da, eto, imao sam stvarno, što se kaže, na srcu ovo da vam kažem. I toliko od mene za danas, sve najbolje i bistro, pa se vidimo nekom drugom prilikom i čujemo.